Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi vlog. Ako me pratite duže, znate da imam više vrsta vlogova. Imam ove obične vlogove, imam mini vlogove, vlogove od minut, od dva minuta itd. Ali ono što svi znaju, to je da imam mega vlogove koji će biti onako malo duži, dakle oko 20 minuta, znači između 15 minuta i pola sata. Imam i one giga vlogove, čak imam jedan vlog od ravno sat vremena, ali ovaj danas definitivno neće biti vlog, jer snimam i danas i sutra, pa ću vidjeti da li će biti materijal za jedan klip ili će biti materijal za dva klipa. Tako da zavalite se, uživajte, a šta se to dešava, kao što znate, druženje, sjajna ekipa mi dolazi, ne samo iz Beograda, nego iz okoline, čak i sa juga Srbije, tako da vidjet ćete uskoro. Idem sada da se nađem sa njima. Stigli smo. Šta si mi opalio, Špinete? Gde je svetla palo? A u brate, tad se vi... Čekaj, ima i gore, what the fuck? Šta ima ovdje? Šta ima? Još gore, what the fuck? Gde si, Deni? Gde si, Stojiko, brate? Gde si, strale? Pa, ajde, vidit ćemo. Čekaj, i gore naša, da? Pa sve izgleda, da, pa blejat ćemo, zezat ćemo se ovdje. Tako da... Hada ima, ima krevet. Ko bude hrk, ko bude dobro. Ovdje zvać Patronivića prvo za dron, jel? Da. A, ćemo. Vidi bre, koja bleja je, brate moj. Krasa. Evo je treća osoba. Na mrgođeno hoda. Strale, na mrgođen crki. Je baš na navigaciji. Jo, brode. Spavao malo. Nikola Drevo. Tu je cijela ekipa, idemo da jedemo. Čekam još Nenada da dođe, idemo da jedemo u Petrus. Sve vreme je kao... Bolognese, srki neki čamac. Samo slatko. Pa sad mora snijem ja nešto koji uvijek da svi to da radite, a ja ću tamo sam zvuk nekako sam da vidim. Tamo mislim da su kombinovali. Ja, nema mi reći šta je to, brate. Evo da prođemo room tour, odnosno smeštaj, gdje sam smestio momke. Znači, sunce tako prži. Sad ću da vidimo smeštaj. Znači, ovo je kao neka terasa. Prva spavaća soba. Sasvim dovoljno. Šta radite? Srki! Tebe možete ništa da ovaj... Samo... Znači ovdje isto... Soba, neke biljke... Aha, ko će ovdje spavati? Kupatilo. I dole je kuhinja. Tako je, to je to. Čekaj, da kažem... To cijelo staviju. Ali pijemo tu čokoladu, kakao, znači 97,7%. Sad će momci da probaju prvi put. Čist malo sam kakao. Sada probaju, ja? Kako se otvarao? Na, vrte. Sad kao kao... Može. Čekaj, čekaj. Čekaj, nema šećera išta. No, ništa. Ne, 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 brat, a? Mi se ovo cijela koska jede, bro. Ja jedem 20 minuta, ne mogu da jedem tako jedem. Progutam samo. Zalepiti se.
Da, a, brate, ovo nije čokolada, ovaj, brate. No, nije okej. Okay. Ono nije okej. Okay. Sada će pojesti celu kutu. To ide, garant. Sada? Ne. A ovo će brate koristi za kolače. Ja loše mame. Ma ne vede ništa. To se nemoš, nemoš pojeti na veću. Ej. Ide hype, ide hype za trening. Polako, ne, ne će više, će biti fokus da se nije brak tako ono. Dobro, okej. Okay. Ne, ma, ja sam trening, ja pola. Pa ja, ja nije trijeta, ali sad ne znam koliko što bi trening. Štrumpf mi si ispiškio. Ili kad se upali, ne mogu ni malo. Ovo gore, nije to tako. Nije to tako. To, manđa se, manđa i se teguje. Probaj pola. Ma bravo. Dosta. Ujelo me nešto, ujelo me bravo. Ujelo nešto mi tebe. I sad neko bi ono. A Srki je pojelo.
Ćao, ćao, ćao. Pukle parki. McDonald's. Pa zar ti ne treniraš? Pa, čitajmo. Oh, oh, oh. Oh. Ti si rekao puding? Da. Izdržite do promenade. Imaš jedan problem? A za tebe? Dužu sam, mi ćemo delati se. Sigurno. Eto, kao za svaki program. Kako mi se uđenje? Kako mi je sad naš ovo, to je isto zanimljivo. Kao da uredi s Sofinom na celoj stvici. Osjetio sam baš i na obje strane kad si krenuo, to prvo je ovo da se ti imaš stanje, znaš. A to ti treba da vučeš bicepsom, znači sebi u glavu. Znači prvo vučemo ovako i ovako. Da, da, da. I to konstantno, znači kada vučeš ovamo ne puštaš pritisak, nego ideš konstantno, kako se zove. Ajde, spravo se. Ajde, pa da pravam taj to prvo. Tri, četiri, ajdeš. Viš kako mi pada ruka, još mi kliza. Ti kada si krenuo gore, ja sam te držao prstima i tebi si ruka penjala gore i onda sam, pošto što te ja više držim dole, to je meni teže. To ti je onaj što devo radi kao dead move. Ali što vam osim, znaš ko, ja osjetim, ne znam što osjeća da mi izlači mi ja ruku, ali vaće mi laši. Da, da, da. Ali znaš koliko je fakt tako, zato što zajebano što ne mogu da te držim i da ja krenem u top ball, zašto bismo iskliznuli, ja nemam strep ovdje da se vezujemo, a kao, ono, umr. Evo govori, jesi ti dobro? Ajde, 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 možda sam mogao smo stavili, brate, ali sam se bukvalno upregao i stoji i kod, znaš ko mi kod ti grču mi se pao. U listu. Baš se ovako stegao. Evo sljedeća stanica promenada. Sad ćemo da jedemo, to jest momci će da jedu, ono ga ne da tamo. Evo šalje srce. Ovi momci su jednoga Srki, Deni i Stojiko. Pitao sam moje momke ovdje da li možemo da rezervišemo mjesto nakon što oni završe. Tako da super su momci. E, rezervisao sam ovdje mjesto kod ovih momaka. Prate naše klipove. Tako da... Nema mjesto. Ne šalim se, rezervisao sam ja ovdje mjesto. Pošto prate tvoje klipove. Tako da... E, to nije zdravo, to nije zdravo. Hvala momci. Uuu, kod Denija je ovo svetski. Znači cvekla, ovo je... Šta je ovo? Lubenica? Da, da. Malo lubenica, malo... Možeš ti više od toga. Stojiljko, ovo ima i sira, ima onih čips, kukuruz, svega. Kako već se zove ovo? Načis. Vege načis. Ima svega, ima malo preliva, ima malo proteina, ima posulja, ima sira, ima kukuruza, ima načis ovi koji su kao mix svega. To baš nije, to je najnezdravije što ima u svega. Ovo radimo kao food review, da ja kažem što imam. Ajde. Znači, takosi, piletina, luk malo, onaj sos sir, prema sir i paradajza malo imamo i ovdje imamo šumsko voće bez šećera. To je to? Jes kiselo, brad. Jes kiselo. Najzdraviji od svega. E, sad, svi su ispričali food review, sad ti moraš ti da kažeš šta je. Šta je šta? Tri cheeseburgera, svaki je po 300 kalorija, pommes frites 200 grama, to je 400 kalorija i to je to. Ali Cola Zero. Da, ovo je moja Cola Zero. Promešaj ga. Ostao je još samo garac za food review, znači on je neku sarmu, evo ovdje sve. Smestite se, možda malo Stojiko ka Srkiju. Ja stojim. Svi su pojeli svoje, Stojiljko isto, ali uzeo još jednu porciju. Šta si sad uzeo, ajde da vidimo. Burrito, tortilja je ova od spanača. I unutra ima sočivu,
šta ima. Svega ima. Riža. Pocovi, 2-3 kile komode. Pasulj. Neka paprika i salata još neka nam počisto ne da radi. Ima, samo jedi, samo jedi. Očinu gledno. Još jedete. A, sunce ili ono. Pa srkija. Pa se jutrog slatke, to je nepisano pravilo. Idemo dalje. Sad smo lepo jeli, to jest svi su jeli, ja nisam. Sad idemo na Mišeluk. Idemo na Mišeluk da vidimo malo kako ljudi brzo voze. Ovo snimam sa blicom. Evo ljudi, stigli smo na Mišeluk. Ima dosta ljudi, tu je Deni, tu je Stojiljko. Čekamo sada da dođe druga ekipa. Znači, Nenad koji vozi, Srki i Strahinja. Izgleda Nenad, ne znam gde je tačno, tako da sad ćemo ih sačekamo. I takođe jedan moj dobar drugar, Aca Roman, treba da bude ovde uskoro, tako da biće sjajna ekipa i lepo druženje. Tako da, to je to. Pa gde ste ljudi vi otišli, ja? U koji ste grad otišli? U parking gde se... A niste znali za ovo? Gde se devojke privode? Niste znali za ovo? Ja, brate, ne znam, ja znam šta ne vozim. Obavezno, obavezno. Drago mi, vidimo se. E, drago mi se vidimo. Vidimo se. Ćao. Vidimo se. Veliki pozdrav ljudi, evo nas u narednom danu, nastavljamo vlog. Šta se sve izdešavalo, jutros mi se javljaju ovi smeštaja, kažu neko je u toku noći lupao, oni su naravno uplašili, tresla se zgrada, sišli su dole, videli su neko će da razvali vrata, puca sve. I oni su uzeli 100 stolice, napravili bukvalno barikadu tu kod vrata, čisto da niko ne uđe, ne provali. I posle nekog vremena to je prestalo i onda su provjerili kroz špijunku i vidjeli da su razvaljena ta ulazna vrata. Meni su jutro sjavili i eto kakav je dan. Nevjerovatno, idemo sada na Frušku Goru, to jest prvo da to rešimo pa idemo na Frušku Goru, ali hoću kažem da ako malo zakasnimo sa ovim, ako se ovo razvuče, da moramo ostati, da tu nešto rešavamo, bit će baš zeznuto. Uglavnom, to je to, idemo u avanturu da vidimo kako izgleda ta šteta. Vidimo se za koji minut. Vrate, sinoćom lupom, ja to sinoćom lupom. Jeste, vrate. Što stres? Ali nisi ništa snimili, ja mogu. Ništa nisi snimili, kako ste vi youtuberi? A ben, ja sam prespavao, brate. Moj čovjek, moj čovjek. Ja ništa nisam čuo, brate. Brate, ništa nisam čuo, brate. Haos bio, brate. Ne, što me ne gledaš prvo? Pa se nasi koji krim. To ne mogu krim, brate. Ja ću ga sad zvati. Ne. Neko lupo usred noći, mi su se uplašili, psi šli dole i bukvalno mislimo da će da provali u smeštaj. Šta imaš? Šta je, sad se skonto. To razvalo vrata, ovdje, pogledaj. Šta radite to, brate? Jednu noć vas ostavili. Beograđani. Beograđani, da. Jednu noć vas ostavimo same i na 5-7. I onda. Ma tu bi ovdje.
Ovo je Novi Sad, jel? Kako lep dan, jako je kiša, je. Odušen sam. Novi Sad, Petrovaradin i Tvrđava. E, baci se, pošto meni ruka druga zauze, da snijam vlog. Pozdrav za vlog od gospodina Stojljka. To je to. Gotovo je sve. Slikali smo se, idemo sada jedemo. Da vodim momke negdje da hasam opet u centar i onda treniramo u jednoj teretani u kojoj dugo nisam bio. Svi koji me pratite bar duže od 2 godine znate tu teretanu. Idemo tamo da odradimo jedan trening. I to je to. Ovo je od kamere. Sam ti uzeo što ti ispalo, strale? Od kamere, to čuvaš? Da, pozbog. Zajebaš, bro si da. To srkivo, brat, tebi to ispalo, tako? Sjećaš se? Jeste, brat. Nije. A nije isto? Nije isto. Evo imali smo sreće da nađemo opet ovo mjesto, ali neka stoka je ovdje ostavila smeće. I pogledajte ovo što je uradila. Tako da sad mora ovdje se pokupi da možemo lijepo da sednemo. Ko ovo gleda, nek pripazi. E da vidimo gdje mi je trener, vjerojatno je ovdje. Jeste, tu je, tu je. Ako može se onako lijepo ispratiti. Tu je trener. Krišom ne ulazi u rodra. A to je sam. Spy kamera. Koliko ruka? Da parkira ruka. Bro! Ajde, ajde, kupaj, ne znam. Thank you.
Teški tegovi? Preteški. Težak život, teški tegovi. Nemam pojma. Nije bilo tako teško. Evo, polako dolazimo do kraja ovog dana i ovog druženja. Srki nas je napustio, otišao je kući. Sad se i mi razilazimo. To je to? Ne čuješ se, vrati. O čemu je priča? E, ja sam pričao, tako da samo se ja čujem. Niko više.